Da je jabuka zdrava hrana znaju i đaci osnovne škole 8. septembar. O ovom voću naučili su i mnogo drugih zanimljivosti. Naučili smo da ranije, kad su se stvorili prvi ljudi, Adam i Eva, da je jabuka bila zabranjena voće i da tada nije smjelo da se ubere. Naučila da postoje preko 7000 vrsta jabuka na svetu. Volim da jedem jabuke i svakog dana pojedem po jednu ili dve. New York se nekad zvao Velika jabuka zato što je bilo jedno mnogo važno takmičenje gde je pobednik dobijao veliku jabuku i zato su New York tad proglasili kao Velika jabuka. Poslednjih nedelja o tome su učili kroz različite kreativne edukativne radionice, ali i sportske aktivnosti. Priredbu su izveli pred drugarima iz drugih odeljenja i to u kostimima koje su izradili od različitih materijala. Učiteljica Mališana kaže da je izuzetno važna edukacija dece o zdravoj hrani. U okviru obeležavanja oktobra meseca pravilne ishrane, koji se u našoj školi obeležava 15. godina, naše odeljenje se ove godine odlučilo da na današnji dan, 20. oktobar, obeleži Svetski dan jabuke. Deci je sve to bilo veoma zabavno, kreativno, veliki doprinos celom ovom projektu su dala upravo deca. Oni zaista i donose zdravu hranu, uglavnom imaju u poslednje vreme svoju užinu. Ovo je ujedno, vidite u hodnicima, znači da je hodnik prepun zdrave hrane, tako da smo dosta toga pričali, pogotovo o jabuci, i jabuka je zasluženo na tom tronu kraljice voća. O jabuci se učilo i na časovima engleskog jezika, kroz likovne radove, izradu zidnih panoa, pa i kroz igru i pesmu. Jedi, jedi jabuke, zdravije se hrani, pa će i tvoj organizam bolje da se brani od raznih bolesti. Koliko je ovo voće zdravo, svedoči i čuvena izreka koju nisu zaobišla ni deca u svom programu. Jedna jabuka na dan, lekar iz kuće van.